Ćao svima ljudi, moje ime je Kaća i danas želim da vam otkrijem neke tajne Instagrama, filtera i oblačenja za slike. Hajmo da počnemo. Da li se sećate jednog mog videa kada sam pokušavala da napravim outfit za različite cene i u Zari sam uspela napravim valjda za oko 30.000. Pa tamo se sećam se videla su mi se jedne pantalone koje znam da su u trendu sada. Mnoge firme, mnogi brendovi koriste baš takav materijal i baš takvu boju za pantalone. Tako da su mi Shein poslali, hvala puno, bukvalno sam zahvalna, poslali su mi ovakve pantalone iste kao što su u Zari, samo mnogo su lepe i dole se završavaju malo drugačije i ovdje imaju ovakvu crnu, ne znam šta, kako se zove. Ubacit ću vam ovdje sliku koju sam napravila za Instagram, a također su mi Shein poslali ovakvu predivnu jednu suknju koju i dalje još nisam napravila sliku ni ništa u njoj, ali stvarno mi se sviđa zato što je jako praktična i ima ovakva kao čuda. I zašto vam se ovo pričam? Zato što ne morate uvek da idete u prodavnice da bi našli nešto. Možete da pogledate na online prodavnicama. Ostavit ću vam sve linkove u opisu i ovih pantalone i one su sad u trendu, tako da ako ste isto kao pravite neke fashion slike, obavezno nabavite jedne ovakve zato što stvarno su predivne. Ja sam još ovdje ubacila kaiš svoj jer mi se učinilo da se lepo uklapa i stvarno su jako kvalitetne i bukvalno vam savjetujem. Što se tiče mode i trendova, ovaj duks, mnogi ste me pitali za njega, bila sam u jednom od mojih videa u ovom duksu i znam da je ovaj duks mnogo popularan sada, baš s ovakvim rukavima i također sam pravila slike u njemu i pretopao je, pošto i dalje traje zima i ko zna koliko će još da traje po vremenu u Moskvi, čini mi se da će trajati večno. Tako da ovo je pretopla jedna stvar koju obožavam, koja mi je bukvalno favorit od svih vremena. Ostavit ću vam sve linkove dole u opisu ovih stvari i također Shein su otvorili svoju čak prodavnicu u Parizu, što je isto jako zanimljivo, tako da ako živite tamo dođite. I još nešto, ovo je jako važno, imate moj promo kod koji možete da ukucate kada budete poručivali nešto i imat ćete 15% na sve. Tako da obavezno iskoristite to jer to isto jako pomaže. Što se tiče slika, jako je važno da se lepo obučete za sliku, jako je važno da izaberete lepu lokaciju. Mnogi mi se žale kao ja nemam nigde lepo da se slika, ne mogu da nađem lokaciju. Malo više istražujte svoj grad i ponekad te jednostavne lokacije mogu da se pretvore sa tim vašim outfitom u predivnu kombinaciju, predivnu sliku. Što se tiče gde editujem svoje slike, pošto editovanje slika je jako važno. Pazite, svaki bloger ima svoj način editovanja. Lično ja editujem u VS Code-u, ali kupila sam tamo sve filtere jer jednostavno oni filteri koji idu tamo besplatno nisu dobri. I ja imam svoj način, ali ne zavisi sve od filtera, to jest ti staviš filter, ali moraš da ga podesiš, moraš da dodaš malo svetlosti, moraš da dodaš malo svega. Ako vas zanima ta tema, obavezno mi napišite dole u komentarima, ja ću da pokažem kako ja editujem svoje slike. I eto, znaćete moju tajnu editovanje slika. Tako da ovo je bilo sve što sam htjela da kažem za današnji video. Jednostavno htjela sam da odgovorim na pitanje kako šta ide na Instagramu. Ako vas više zanima ta tema, napišite mi dole u komentare. Ja ću više da pričam i da objasnim vama sve to. Ja vas puno volim i vidimo se u mom sljedećem videu. Ćao!